Ko je krstio Isusa Hrista i kako je nazvan? Ne Isus Hrist, nego Isus Krsto, je tako? Ja nemam dokumentaciju da bi mogao izići sa tim u javnost, a ja što nemam, ne mogu da dokumentujem, ja ne zastupam. Dobro, ali ima, ovako, jednu stvar, Jovan ga je krstio, jednu stvar mogu da vam kažem pouzdano, da je Hristos znao srpski jezik. Da to mogu da dokažem, razumete?